Dr. Goran Belojević izneo je svoj stav o kraju pandemije, a evo zašto je virus uporedio sa Mikeom Tysonom. Koronavirus i kraj bitke, koju bijemo već godinu dana, i dalje su glavne teme. Širom sveta je zaraženo više od 75 miliona ljudi, a dr. Goran Belojević, poznat kao dr. Maserati, je u jutarnjem programu TV Prva virus uporedio sa čuvenim bokserom Mikeom Tysonom. Jel znate šta je dupli dekong? To je kada u boksu koronavirusu upoređujem sa Mikeom Tysonom. To je Mike Tyson, znači mi smo sada u ringu sa Mikeom Tysonom. On je nas sada saterao u ćošak i mlati na svojim aperkatima i krošejima. Dupli dekong je dupli gard, to je ono što ja nosim, maska i vizir. Vizirom štitim oči. To je ono što sada savjetujem da se uvede u Srbiji, jer će nas Mike Tyson nokautirati i neke će poslati u večno carstvo. To je poruka onima koji ne veruju da virus postoji, smeju se. Oni su kandidati ili za carstvo snova ili za večna lovišta. Dr. Belojević je još u martu najavio da će koronavirus izazvati velike probleme i da ga se nećemo tako lako rešiti. Sada je otkrio i do kada će po njegovom mišljenju kraj pandemije. Mislim da će biti isto kao sa španskom groznicom, znači do kraja sledeće godine. Ja ne znam kako oni planiraju tu olimpijadu da se održi. Ko to da gleda i da učestvuje? Neće se sportisti moći da spreme, niti ko da gleda, prokomentarisao je. Međutim, doktor je najavio da nas iza ćoška čeka sledeći virus. To je večna borba između mikrosveta i nas. Doći će neki novi virus, nova bakterija. Onda ćemo da je savladamo. Ne mogu oni nikad da prevladaju. To su prirodni zakoni. Ova pandemija bi prošla i da ne radimo baš ništa sa većim posljedicama. To je zakon, virusi ne vladaju, oni imaju svoje protivnike, a to su upravo ove mlečno-kiselinske bakterije koje se unose probioticima. To su im najveći neprijatelji.